Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli na kanal Kurir Televizije ili ako nas sve vreme pratili. Sada kreće emisija Divan Show. Ja sam Ivan Gajić i ovog vikenda bit ću vaš domaćin i u narednih skoro dva sata družiti se sa vama, ali i sa mojim presjajnim gostima. Nadam se da je u vašim kućama sve kako treba, da nema muka, problema, bilo čega, jer ako ima ova današnja ekipa, pa verujte mi na reč, sve će to rešiti. Ne verujete mi? E pa, prva današnja gošća, Goca Tržan. Molim. Zdravo. Sjela kako se penjam, ako imaju muku, problem, dođe Goca i muka ne. Ja rešavam sve životne probleme. Jedino lovu ne dajem, to da znate. Sve drugo mogu da vam to uzme ko treba. Pa ne, više ne, boga mi. Ne, naučila sam da, da kažem ne. Ne? Da. Ali bumerang, jel može započeti? Može, to je onako baš. Može. Koja je tebe tvoja pesma najviše, onako, kad ti treba onako nešto te radi, šta tvoje prvo pustiš? Ne slušam uopšte moju muziku. Ja sebe ne slušam. Nisam toliko egoistična da bih slušala svoju muziku. Dovoljno mi je što se u studiju baš ozbiljno naradim, što pevam redovno, evo već 30 godina, malte ne svaki vikend, bar dva puta, tako da ne moram da slušam sebe. Ali gledaš makar svoje emisije? Ne. Ništa? Ne. YouTube kanal je tebe da se ova ide, ne mogu. Da, ne mogu. Pa ne gledam, ne volim, prvo ne volim televiziju, ne volim da gledam sebe, ja nisam od onih likova koji uživaju u tome da gledaju sebe na televiziji. Uopšte nisam u tom fazonu. Ja lupetam tu nešto, izazivam da sutra izađe sve u novinama, sve i svašta. I unapred se radujem tome. Znam. Hvala ti puno što si danas ovde. Gde da sednem? Na zeleno ili na, gde da sednem? Belo, kao tvoja duša. Na belo, dobro. A imamo još jednu nama dragu, plavu dušu, volite njene pesme, volite nju. Prvi put u emisiji Divan Show, Ivana Selakov. Eto za to, eto za to. Uee, kakva ovacije. Dobrodošla. Bolje te našla. Pesma sa kojom ulaziš ja lično biram i mnogo mi se sviđa ta pesma. Eto za to. A nemoj da me pitaš zašto. Eto za to. Eto za to. Pa jeste ovo onako... Nalazim se i u jednoj reči, ali... Pazi, ovo je tekst totalno ženski. Ne znam šta te ganulo ovde, ali... Moram da razgovaramo. Sve ću ja kažem onu jako popularnu stvar od koje se meni diže kosa na glavi. Ja sam poznat po tome, što svi koriste, da mi se jako sviđaju pesme koje me ne gađaju bukvalno jedna reč. Ali ova me baš radi. Drago mi je. I tako često pisamo, evo, zato, zato. Ali nisi ti zato u ovoj emisiji, ti si sa povodom. Dešava se jedna sjajna stvar, pričat ćemo u nastavku emisije. To je tvoj, ko je po redu duet? Pa sa Amar Giletom drugi. Ne, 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 sa njim. A ovako ne znam. Ne znam ti kažem. Dvocifreni, hvala Bogu. Lepo izgledaš, pričat ćemo o svemu. Malo drugačije je onako za tvoju emisiju. Hvala najlepše, hvala od srca. Hvala srca. Izvolite, smestite se. Evo, smestit ćemo se, hvala. I za sam kraj, džentlmen, naravno, otkriće ovogodišnjeg izbora za pesmu Eurovizije. Neko čija pesma čim je čujete odmah kreće rad kukovi. Idemo, Jaša, Mladi Kurtić. Zdravo, dobrodošao. Dobar dan, bolje ti naš. Si dobar? Odlično. Jel ti sviđa ovo najava? Odlično. Odlično. Bolje nije moglo biti. Pazi, pre emisije nisam istraživao, ali pošto je tu članica žirije u polufinalu, da vidimo da li se ogrešilo tebe ili nije, da li ćeš da je gledaš vrku ili sa osmehom. Vidit ćemo šta će biti. Još se nismo oseli, sada je prvo setanje. Ovo mi se sviđa, ovo mi se sviđa. Hvala ti puno što su moji gost. Izvoli, smesti se pored članice žirije i krećemo. Ay para ya vivir a junto a ti, enamoré allá de ti. Es si tu beso yo no bueno, viviré corda. Zami se taj pakao 16 godina, kao ozbiljan brat. Dušane, dušane. U slobodno vreme se bavi sinhronizacijom filmova. Vidi, Kurtić kako se... Dragi moji gosti, dobar dan zvanično, subotnje popodne, 15 časova, lepi ste mi nasmejani. Da li će tako biti do kraja emisije? Od tebe zavisi. Od mene? Ja čekam da vidim šta će se tu desiti između člana žirija pesme za Euroviziju i učesnika, koji mi je malo čas rekao da smatra da je oštećen od strane Goce Tržan. Bili ti novinar skoro. Kako želiš sada da... Bili ti manipulatora. U emisiji skandal, da. Rekao kako je bilo. Ali izvuku se iz konteksta odmah nešto. Nisi provalio? Da, odmah. Nisi rekao da napravio se šalu? Ja još ništa nisam rekao. Rekao je u stvari mogla je Goca bolje da glasa, lajd nema veze. Gospodi, nema veze. Pa ja sam ga stavila u top 5, šta?
u top 5. Pa dobro, pa šta? Znaš šta, ovaj, stvarno to je interesantno kada te pozovu da budeš u žiriju. Ovaj, postoji tu nešto što se zove, kako ti kažem, pesma za Euroviziju. Nije samo da li neko dobro peva, da li ima dobru pesmu, dobar styling i ono dobar nastup. Nego i kako će to tamo neki Šved da razume, ili da razume jer objektivno za nas ne glasamo mi. Tako je. Nego za nas treba da glasaju neki stranci. Mi ne glasamo. Da, mi se samo ložimo. A, ovaj, a neki drugi ljudi treba da glasaju za nas. I meni se njegova pesma jako dopala, potpuno je onako balkanska i potpuno će da se pušta i po klubovima i mislim i pevaće se i na svadbama da će Bog ti sine i da ono razvališ. Ovaj, ali bojim se da to mi kapiramo, tu vrstu, kako ti kažem, baš je ono rumba prava naša. Da je malo latinizovana, znaš, možda bi je skapirali lakše. Ali se meni jako dopao. On je bio stvarno odličan. On će odličan posao da napravi ovdje. Hvala. Hvala na prognozama. Pa ne, ti si, to je to, znaš, on je došao tu, obavio, izašao, upucao metu i čao. Ali s druge strane, kad pričamo o tebi i tom izboru, postoje neki koji su bili glasno nezadovoljni. I baš su rekli da nije fair i tagovali. Jeste, užasno kako nije fair. A svet nije fair. Kupiš lem, sine, svet nije fair. Jer to kako si glasala, to je to. Stojiš iza toga, to je tvoje mišljenje. Stojim iza toga. Pa znaš šta, mi smo ovi zaista, ja sam to i rekla već, kada smo sedeli tamo u kancelariji i slušali pesme, bili smo u fazonu, ok, ja sam prvo došla da nisam čula ni jednu pesmu. Ja baš nisam želela da čujem ni jednu pesmu, da bih došla svežih ušiju, da čujem kako to uživo zvuči. Jer često može da te zavara snimak naš. Recimo, Teodoro, posle kad sam čula njenu pesmu, ona meni bolje zvučala uživo nego na snimku. Na primjer, što je vrlo, vrlo teško. On je fantastično zvučao uživo. On je bio tačan kao žilet, sve, ono, svaki triler na mestu, sve je bilo cool. Ovaj, i mi smo zaista svima dali podjednake šanse. I bila je varijanta, ajde ovo da čujemo, ako je dobro, dajemo mu glasove. Međutim, mi smo zaista svi vrlo homogeno glasali, što znači da ne radi se tu o nečemu što bi moglo da se podvede pod nije fair, nego možda nisi bio dovoljno dobar, možda nisi, znaš, ja ne mogu da glasam za utisak, ja hoću glasam pre za pevača. Na što to liči da ja, evo, ti si pevačica, imala si svoju školu, radiš godinama, ti si pevač. Ja hoću da nagradim nekoga ko stvarno sjajno peva. Ko peva, bre, na početku ko peva. Tako da mislim da smo svi glasali tačno kako treba. Finale je bilo raznoliko, bilo je i ovakvih, i onakvih. Bilo je svega i svačega, da. I mislim da je to potpuno u redu. Ono što je najbitnije jeste da je stvarno muzika pobedila i da su se desile neka nova lepa imena, neke nove pesme, neki novi ljudi, što je meni uvek vrlo drago. I kad ste u pitanju, samo još jedno pitanje, ja ne mogu da ga ne postavim, naravno, ako želiš odgovori, ako ne. Priča oko Filarija, posle koliko godina, ne znam, karijere, 30 godina sigurno, od 90-ih koje već, prvi put sam čuo da za tebe može da se kaže da si homofob. A ne, ne može da se kaže, ne može to da se kaže. Da neko smatra da... Pa znaš šta je, ne znam kako, evo on bi isto tako mogao da me nazove rasistom zbog toga što mu nisam dala 12 bodova. A peva čovjek kao zmaj i tako dalje. Ne bih ja to stvarno da previše komentarišem. Kad ga budem videla, objasnit ću mu luči. Mislim da to mnogo bolje. Stvarno? Valjda si tad promeniti mišljenje. Sad da li na bolje ili na gore, ne znam. Ne znam, znaš šta, da ti kažem nešto. Evo, mene i ti i tvoje kolege poznajete. Neki me znaju i 30 godina, baš od početka. I vrlo dobro znaju šta ja mislim o svemu tome. Prema tome... Opet da kažem, važna je muzika. U celoj priči je najbitnija muzika. Mi smo zaboravili da je muzika i muzičko delo, izvođačko delo okupilo te ljude na jednom mestu. Prema tome, da bi dobio bodove, da bi dobio bilo kakav glas, moraš da zadovoljiš zahteve umetničkog muzičkog dela. Što će reći? Da pevaš, da ubodeš intonaciju, da zapamtim makar jedan red pesme i da imaš, kako ti kažem, nešto, nešto. Prema tome, ako to nemaš, nisi zadovoljio kriterijume zadatog zadatka. Isto ko na matematici, brate, odeš, položeš matematiku, a kao odgovaraš srpski, mislim. On te pita 5 puta 5 i kažeš da, past simple tense, mislim. Da razumeš, ne kapiram.
Znaš, moraš da pucaš u metu. Svi ljudi koji su pucali u metu i koji su pogodili dobili su bodovi, to je to. Gospodin pored puca u metu, apsolutno, dobio poene, kažu otkriće pesme za Euroviziju. Si očekivao uspeh zapravo kakav si postigao? Je tvoje pesme spevali u Green Roomu i Konstrakta i nema ko sve nije... Jeste, nisam očekivao. Mm? Ja sam, rekao zašto, sam... Zašto, majke ti? Pa nisam zato... Ja sam izvao zašto. Što? Ne, zato što sam... Bio si u top 5, je li tako? I u finalu si bio u top 5. Jeste, da. I nama si bio u top 5. A zašto to nisi očekivao? Ne, ja ne razumem. Pa, ne, u smislu, ja sam u svom umu gađao visoko, jel? Mm-hmm. I gađao sam visoko da budem tu negde, ali nisam apsolutno kao očekivao nešto da se ne bi razočao. Aha, dobro. Tako da u tom pogledu nisam ništa očekivao, dobio sam puno, pesma je postala već hit, yes. Već se vrti po radijama, ljudi pevaju, tako da zahvalan sam. I uradio si jednu sjajnu stvar, onaj, kako se zove, prsluk ili pancir, ti si rekao da stavljaš na aukciju za humanitarne svrhe, ili je prodat? Jeste, nije još. Boško Jakovljević je dao 40.000 za sada najveću sumu. Kako bre pancir, bre? Ono što sam nosio. A ono što izgleda malo kao... Pošto neko na Twitteru napisao, pokloni mi pancir. I onda sam ja došao do ideje, ajde kao da uradimo neku humanitarnu stvar. Dobro, 40.000 već sjajno, bravo. Super je, super. Bravo. Tako da vidjet ćemo, ali ja sam rekao, Boško, spremi se, zato će tvoj pancir biti. Spremi pare. Spremi pare. Ivančice, ove godine nisi bila na PZE, ali prve godine kad si bila 2007. čak ste i otišli Helsinki, pa onda bila Zavet i bila koja godina? Sledeće godine, kao Beauty Queens, kao... Ali pričat ćemo da, Beauty Queens kasnije, kad pričamo o novim stvarima, nova stvar je duet, to je ono što smo započeli razgovor, Amar Gile. Da. Pesma se zove Kamata, onako vrlo popularna reč. Nije ćeš kažeš vrlo ne, popularna reč na Google-u, znaš, srč. Često korišćena, da. Da, ali dobro, ovde je malo onako emotivna Kamata u pitanju. Dakle, naša druga saradnja, tako da, ništa, super je saradnja, super je pesma, jako sam zadovoljna. To je bitno, to je najbitnije. U to ime... Da smo jako zadovoljni. Da, u to ime, ajde malo da uživamo pesme, ili može? Može. Malo čas sam te, Ivana, prekinula kad smo krenuli priču o Beauty Queensu. Zašto? Zato što se to dešavalo nešto pre 15-20 godina. Gosti, ti znaš, bila si u emisiji, imamo onu rubriku Retrospektivan. Mm-hmm. Krećemo tebe da vidimo šta smo sada izbunarili kada si ti u pitanju, pa komentarišemo sve, muzika i to ništa. Dobro, dobro. dobro. Najbolje da ćeš nešto drugo, valjda, 30 godina. Ništa te ne može iznenaditi. Ne, mene više ne, stvar. Ajmo. Gledam sve ovaj, gledam kakve ptiči na glavi, nije mi ja. Mislim, izvinete. Šta je ovo? U stvari, znam šta je. Ne, znam šta je. Bio je festival i tad su dodeljivali nagrade. Ne znam, Toša i ja smo dobili za najduet godine. A ja sam ceo dan provela sa društvom negde na plaži, na nekom ostrvu. I mene su bukvalno 20 minuta pred početak dovezli tamo. Ja sam se tu nešto zamazala, obukla i otišla kod ovih dežurnih frizera i oni kao, sad ćemo mi tebe da napravimo na model. Ove tendencije. Bilo si vrlo moderna. Da, jako sam bila ovdje. Ali meni je bilo vrh, ja sam se da skupala i sunčala. Gora. Prvi snimak je... Bukvalno? Da. Bukvalno. Dobro. Ne. A moji prijatelji, mislim, by the way, ovi gej prijatelji, su nudisti, mi su svi bili goli, bilo nam je top. Pa hvala Bogu. Da, normalno. To je najgore kad ostanu oni beli tragovi, ono je sačuvaj Bože. To mrzim, gledam kad god mogu da idem negde gde mogu da se sunčam gola, ali na Adu Bojanu sam išla, ali više ne, nakon raznih incidenata sa naslovnim stranama, daleko bilo. I onda kad odem u Grčku, pošto smo odlazili na jednu plažu, odnosno u jednu kuću koja je imala privatnu plažu, tu je bilo sve na izvolite. Pa hvala Bogu. Ali ovako, inače, stvarno... Razumem. Gotovo je to, da. A pre ove televizijske karijere, ja sam isto kao ti, a sad od kad smo kao TV... Ti si nudista bio. Pa ja jesam i dalje. Pa i ja sam, ali gde? Više, mislim, nema ono... Nemaš gde. Prvi zima koji smo videli, skrivena kamera i Od srca. Trećem kanalu, da. Tako reaguješ kad te ljudi iznenade to malo i... Pa nisu oni me baš lepo iznenadili. Pa ne, oni su mene tu drndali pola sata kako ona izlazi iz benda i tu je drama i ja gledam ovako desno, gledam ih. Oni se ponašaju potpuno kao idioti na televiziji, znaš. Nekad nije bilo normalno da se ponašaš kao idioti na televiziji. Sad je to više nego potrebno.
posebno da bi bio na televiziji, ali nekad je kad si idiot na televiziji, pa to nosi neke posledice, razumeš? I ja ih ovako gledam i vičem, i onda kao idu reklame, pauze, vičem, ste vi normalni? I ja psujem kao Pervić, hoćeš da budeš profesionalac ja u životu? I onda je ispalo da su me, da su me radili pola sata. Drugi snimak serije, već sad Celogorje. Da, Celogorje, Vau se češlja. To je sjajno iskustvo bilo, pretpostavljam. Jeste, bilo je fantastično. Sjajni glumci. Da. Tu sam imala prilike da igram sa, nažalost, preminulim Mandom i sa Draganom Nikolićem u kadru. To je stvarno velika privilegija da svim ljudima u istom kadru i raditi sa njima, jer to je... To su ljudi koji stvarno, ja sam to pričala baš kao iskustvo sa snimanja, recimo mi snimamo scenu i završili smo mi našu scenu, oni su namestili scenu za Mandu i on ulazi u kadar, sve super, mi se zezamo, o, ide tišina, klapa, ovo, ono. Ljudi, on kad stane u kadar i počne da glumi, imaš utisak da sve stane, kao da se vazduh zgusne, nešto se strašno desi u tom trenutku. I to je stvarno, to je tako vidljivo. I to su te harizme glumačke koje svi smo u njih zapravo zaljubili. To je isto kao i kod pevača, zar ne? Imaš pevače kad izađe na binu, brate. Ja sam to pokušala, evo, svom mužu sam to rekla, kad je biro neki pevače za bend. Kako da nađemo ono kao pevača zvezdu? I kažem, vrlo jednostavno. Kad dođete na tonsku probu i on stane, znaš ono konobari, ono lokal, ono svi tu nešto rade, drndaju, a ti stavi pevače da radi tonsku probu i one sekunde kada on uhvati mikrofon, ako svi konobari i svi prestanu da rade to što rade i sve stanu ovako gledaju što on radi na bini, tada imaš zvezdu. I to je 100% tako. Ali to nije baš lako. Naravno da nije lako, ali ne rode se svi sa harizmom pevača. Činjenica, da. Znači ti možeš da pevaš najbolje na svetu, da nemaš harizmu pevača, nemaš ništa, samo pevaš. Ali imaš harizmu koja je stvarno važna za ovaj posao. Jeste, kako nije. Znaš, i da se neko za nešto nakači. Neko će se nakačiti na to što si lep, neko će se nakačiti na to što se lepo smeješ, što imaš taj rad. Neko će se nakačiti na to što imaš, ona ima osmeh neki, tako taj. Jeste. Strašno uvek ženstvena i strašno ima taj milinu. Jeste, princesa. Znači svako ima nešto svoje specifično što ljudi reaguje, da. Ivančice, sada ćemo da vidimo neke snimke kada si ti u pitanju i da vidimo na što su ljudi tad reagovali. Živa nisam. Mi već komentarišemo, ali nebitno, možemo... Ponovo. Ajmo od početka. Prvo je bio Beauty Queens, Zavet. Mislim da su... Prvo je trebala da bude molitva, ali to je 2007. Dobro. O Beauty Queens je 2008. To je 17 godina prošlo. Verovatno, da. Ali nema veze, možemo komentarišemo prvi. Prvi je bio, da, Beauty Queens, godina nakon pobjede Srbije, znači molitve. I onda Graje Mare, koji su napisali i molitvu i ovu pesmu, kao ajde, devojke, da se prijavi. To je bez ikakvih, mislim, iskreno očekivanja, ali kao tu smo negde završile, možda druge, treće, da se više ni ne sjećam te godine i dobro ne, lepo mi se kad vidimo ovo, stvarno. I pesma je mnogo lepa. Tolike godine su prošle. Viš kako sve su pevala uživo. Jeste. Naravno da se pevala uživo. A onda se vraćamo zapravo godinu dana ranije i molitve i Goca kaže, Goca je pohvalila vaše frizure. Da, da, kaže isto gnezdašca, da, ali to je tad kad se pojavile te frizure. Da, eto vidiš. Da, čuveni Ambo Ars napravio te velike i onda stvarno to bila moda, godinu dana smo svi furali to kao te velike, neke kao 80. frizure i super su bile te frizure, još dobra ideja, mogla bi se ponovo, ne znam šta ću da... I treći video, da, nažalost, sada sam povezao priču i kod tebe, treći bio duet sa kolegom koji više nije sa nama, takođe ista priča, sjajni Darko. Sjajni, mogu obojica, mislim. Da, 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 naravno. Svaki na svoj način, ali da. Užas, užas, jedan užas koji uvek kad vidim ću da komentarišem da je to užas što se desilo. Nažalost, toliko je mogo još da pruži, da uradi i da napravi u karijeri. On se tek počinjao zapravo ozbiljno. Svašta spremao, ali užas. To je taj saobraćaj. Pevači, glava stalno u torbi, eto.
A da vidimo kakav adrenalin si imao na ovim snimcima koje smo našli kada si ti u pitanju. Iznenađen sam. Opa! Lepi snimci. Bio si i prvi glas Srbije i Pinkove zvezde i Zvezde Granda. Jeste. Sve si ispoštovao. Sve sam ispoštovao. Obišao si sve. Gde ti se najviše dopalo? Da, bravo. Ali sve. Pa prvi glas je bio... Što ja sedim ovako neko iskrivljeno? Ja te gledam samo. Nezgodno mi... Ne, evo da te naučim. Čekaj da te naučim. Vidi ovo. Tako si ispravi, jer ovako... Gle ovaj podvoljan, gle ovo sve. Sad smo bolje ovako. Sad si gospod. Prvi glas Srbije po meni najveći utisak ostavlja zato što smo bili svi zajedno smešteni u jednoj vili tu i... Nije bilo neke sujete, svi smo bili onako normalni. Koje to godine je bilo? 2011. Ko je to bio u žiri? Bilo je različiti žiri? Bila je Lena Kovačević, Vlado Georgijevi i Mare. Njih troje. Meni je mentorka bila Lena. A sad si se takmičio protiv nje. Ona je bila 15. ja 16. Ko je ludilo. Tako da, baš to je moj ulazak u muzici zapravo. I onda Pinkove zvezde, Zvezde Granda. Da, to je kasnije, to je već kasnije neki, ja mislim 2015. otprilike i 2017. Zvezde Granda. I za Zvezde Granda sam se slučajno prijavio. Nisam hteo, nego je Marija Šerifović došla u jednom lokalu gde sam ja pevao. Ona me je tu čula, kaže, što se nisi ti prijavio za Zvezde Granda? Kažem, ja sam završio sa takmičenjem više, ne mogu, snimam neke svoje autorske pesme. Kaže, ajde probajte da se kao prijaviš. I tako da sam se na njen predlog sam se prijavio tu za Zvezde Granda. Tako da to je to. Ali ako uzmemo sve u obzir, generalno do dana današnjeg, Beovizije za mene definitivno... O, PZE. Da, PZE je definitivno. Dobro jeste. Da. Otišlo je sve bestredno. Pa nije, brat. Skoro. Ma, znaš koliko me zavoli. Tebe živim, ja tebe volim, i znaj da umirem, iz tebe ne postojim. Da je strašilo. Vidiš kako? O, kako je ovo dosadno. Ima ko brzo. Kida. Ima veze sa tvojim privatnim životom. Kažu sam ja krava. Bo. Zagocu, da li je ovo njena izjava? Ja imam seksualne fantazije, a rado bi li samo da se snima? Kurtić kaže naravno. Ivana kaže ne. Ivana misli da to nije Gocina izjava. Pa ne znam baš sad da li je to tako formulisano ili je nešto izvučeno iz konteksta, možda i tako, ne znam. Ja sam rekao ne, ali sad kao... Kurtić je rekao da vidimo ko bolje zna Gocu. Nemam pojma da li sam. Iskra ti kažu se. Doslovce. Znači jest. Jel jesam? Doslovce. A je? Kao gde? Na intervjuu ili gde? Da, video. Meni više zvuči da je kao izvučeno. A, da. Moguće, jer mi je to čisto za evanciju, mislim. Znaš šta, stvarno ljudi toliko pitaju pitanja koje nemaju broj veze sa životom, razumeš? Pritom ja stvarno želim da vidim tu osobu koja me je seksualna tema i dalje tabu. Čovječ, šta je bre vama ljudi? Mislim, svi se na isti naš način rodili, svi smo došli iz istog mesta na ovaj svet. Hello, razumiješ? Onda ja pravim sprdnju stalno. Da, verovatno sam to izjavila, što ne znači da to je istina. Svi lažu na televiziji, krajnje vreme da počnem ja. Dakle, dobro. Vratite pitanje ako želite da vidite šta je zapravo istina. Jedna pevačica otkazala je gostovanje kad je saznala da treba da bude sa Gocom u emisiji. Da li je to tačno ili nije? Nema prepisivanja, ne. Oboje kažu da... To mi nešto zvuči na neku pevačicu. Pa vrlo je moguće. Da, sve je moguće. Ja mislim da je tačno. Je li tačno? Ne znam. Mislim, ne zbog Goce. Prate, nemam pojma stvarno, je li istina to? Ne znam. Pa ne znam, ja sam čuo, ali ne znam. Mislim da ćeš ti da mi kažeš.
Nemam pojma, ljudi, stvarno. Ja stvarno ne mislim, možda je istina, može se da... Ne, stvarno ne. A ko? Pa kaži mi, evo, i seci to posle, ali mi reci. Stavi bip, bra, i to. Ne, dezinformacija je, nije. Jel da? Ne, zašto? Pa svi vole budu sa mnom i misliju šta ti je, bre, sve prste. Imaćemo gošću iznenađenje, da vidiš kad uđe ovde. Divno. Mala plava. Odlično. Jednom prilikom ju se udvarala jedna jako popularna pevačica. Vidi kako oni šire ljubav. Je li ovo bar istina? Ne. Baš nam je zvučalo onako. Ja mislim da je. Nije. Egzotično mi se nije udvarala pevačica. Nikad nije jedna? Ne. A nekad da nije pevačica? Udvarale su mi se neke druge žene koje nisu pevačice. Ali su javne ličnosti? Ne. Čoveče, sve sam promašila, dajte mi ne... 2022. se povukla sa izbora za pesmu Eurovizije, jer je načula da će biti nameštena pobjeda. Nije se zbog toga povukla ili šta? Mislim da nije zbog toga. Ja mislim da nije, ne znam. Nisam se povukla, naravno, zbog toga, jer nikad nisam čuo da će biti nameštena pobjeda za pesmu Eurovizije. Povukla sam se zato što sam išla van telesnu oplodnju. A to je bio taj period, ja? Da. Naime, kada su Dušan Bačić i Deki Nikolić poslali pesmu, ja sam već ušla u proceduru, već sam počela da primam terapiju za ovaj... za stimulacije i bilo je pitanje, jer to svako ko je prošao kroz to zna da ti kređeš u te stimulacije, onda ti prate razvoj jajnika, ne znam, folikula i onda kada kažu sad idete za dva dana, ti moraš da ideš. I obzirom da je to bilo vrlo intenzivno i da je bilo vrlo naporno, meni je lekar rekao, slušaj, mi se ovde trudimo da nešto uradimo, zaboravi, tako da sam zbog toga, nažalost, mislim, odustala. Nažalost, nije mi uspela ni van telesna, ali eto. I ne odustaješ, što je najbitnije. Pa dobro, nisam ja neko ko odustaje u životu. U slobodno vreme se bavi sinhronizacijom filmova. A, vidi, Kurtić, kako se... Ali nije rekao koji. Mislim to kakve su to novinarske fore. Mislite da da. Ajde, dodatno pitanje. Šta mislite kojih filmova? Pa možda u crtaću nekom. Kako ona odmah najbenignije ona ide? Pa zna žena. Znam da, što ne bi to, pa to je... Dušane, kojih filmova? Pa ne znam ja. Ne bi. Dušane, kojih? Šalim se, ne znam, stvarno. E, ovo je informacija. Jeste, da. Sinhronizovala sam nekoliko crtanih filmova. Vidiš? Da. Jedan od najpopularnijih je Koko. U tom crtanom filmu sam mama Imelda. I taj crtani film, kad sam gledala sa svojom čerkom, ona se rasplakala i rekao, ja viš da volim crtač, kako još da sam ponosna na tebe. Da, taj je prelep crtač. To je prelep. To sam i ja radila, ali pre još dok nisam postala mama. Aha. I onda sad potpuno novu dimenziju, sad mi žao što nisam više. Da. Sad kad znam koliko deca... Ili puštaš ono da te prepoznaje? Pa, što najgore ne mogu da nađem. Ja sam u Lion Kingu pevala, ono Ljubavi u vazduhu. Aha, tako je. I u Lepotici zver, mislim da sam onaj svećnjak. Ali ne mogu to da nađem nigde, ali to mi je super i to mi je baš top iskustvo. Jeste, to je baš dobro. Djeluje zanimljivo. Da, prezanimljivo. Sad, Ivana, o tebi čitamo podatke, a vas gledam. Dva put se udala i razvela od istog čoveka. Dva put se udala i razvela? Majo. Majo. Čedim šta? Nisam se ni jednom udala. U životu? U životu. Nikad? Nikad. A kamo li razvela Peđu? Znam i nju. Ništa. Nego bre, mogla mi malo bre promeniš, brate bre, sjedim si frajerom već 100 godina. 16 godina. Majde bre. Zamisli taj pak. Zamisli taj pak kao 16 godina, kao ozbiljan brat. Još i radite zajedno, isto koji ja sam. To je baš onako ozbiljan staž. A jedno pitanje, a što se niste udala? A zato što, eto, ne znam. Mi smo, bukvalno posle par meseci počeli da živimo zajedno, mi smo shvatili da smo škljocnuli od starta i to je bilo to. I onda, 100 drugih prioriteta, ajde prvo da kupimo stan, da smo bili podstanari, pa onda ajde da krenemo da radimo zajedno, da nešto stvorimo, pa ovo, pa ono, pa sve, onda naravno dete,
prioritet i sve. I onda kao kad smo dobili dete, kao čemu sad? Stvarno. Ja, ne bi bilo loše zbog nje. Ne, niti se ja nešto palim na to. Iskreno, meni to nije neki životni san bio uopšte nikad. Kao mnogim devojčicama, kao da obuku belu haljinu i to. Meni to nikad nije bilo. Pa na ruku stalo nosiš bela haljina. Na primer. Kao nije bio san, ono samo belo. Napustila je Beauty Queens zbog svađe u bendu? Ne. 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 Kako znaju o... Ne, a što si? Da, ti si prva otišla iz... Pa prva sam otišla iz razloga, super smo se slagali, super i dan danas smo super. Imamo grupu na Viberu i stalno kad neka ima nešto da pozove, kaže, saopšti mi tu uvek. I super su devojke, stvarno. To jedino nikad nije bio razlog. Glavni razlog je bio, pa sad ću ti reći, znači pet devojaka i pet momaka u bendu, to je već 10, totalno neisplativ projekat za Srbiju u tom trenutku. Koji pevaju samo stranu i zabavnu muziku. To je još najbitniji moment. Znači, super je sve, ali mi smo mogli samo da pevamo neke proslave firmi i tako nešto, festivale. Nije tu, nismo mi mogli da tu nešto kao zaradimo od toga. I onda se pojavio Darko Radovanović sa pesmom Ako je do mene, koju, ako bih prihvatila, ne mogu da ostanem u grupi. Mislim, to nema smisla i onda sam prihvatila i tako je otišla. I nisi se pokajala, što je najbitnije. Sa Acom Lukasom je na sudu zbog autorskih prava. To je moguće. Ne znam, nisam upućen. Ne, ni na kakvom sudu nisam, ali što kaže Goca, sve je moguće kad je ta ekipa u pitanju. Sud se spominje češće nego vremenska prognoza, ali ne, nema apsolutno nikakvog spora oko autorskih prava. Nema nikakvih spornih autorskih prava. Što se tiče dueta Za daleko si i omaklo mi se, sva prava su od autora Aleksandra Milutinović, koja je moja prijateljica 100 godina i Gocina i mislim znamo istu ženu, naravno. Tako da nema tu ništa, to je... Sporna je samo ona poslednja pesma. Pa poslednja pesma, da, ispala sporna zbog njegovog menadžera. A nije bila sporna? Ne, ništa nije sporna, pa mislim, nema tu nikakvog suda. Ja imam na papiru dozvolu od autora da može da se snimi. Imam dozvolu da je snimim sama ako hoću, ali naravno da neću. A baš bila fora sa samom da je snimiš? To je više onako malo, ajde da se piše nešto. I pisalo se? Pa pisalo se, nekom je bilo interesantno. Sva što vi pišete. Da. Mi ne pišemo, mi vodimo ovako ove porodične emisije. Čuti, čuti, čuti. Saša Popović je nije dozvolio da se takmiči u Zvezdama Grande, iako je prošla na audiciji. Aj sad. Nije dozvolio? Da. Saša Popović je nije dozvolio. Tako je. Verujem. Veruje, bravo Kurtiću. I Goca veruje, bravo Goco. Je li to tačno? Ne, nije tačno. Ja sam se takmičila. Stvarno si se takmičila. Ispala u prvom krugu. Ispala u prvom krugu. To je bilo davno. Ja sam tad bila isto u svetu pop roka. To je bilo pre svega ovog, ja mislim. Pre. Je li tako? Ne mogu se da se setim, davno bilo. Pre Eurovizije i Beauty Queens i sve. Da, pre svega toga. Ja sam tada pevala kao Pratić u vokali i imala sam paralelno s tim svoj lokalni pop rock band. Ja i narodnjaci u ratu totalnom. Ali volim, mislim, ali što bi se rekao, numem da pevam. Ali tad je ono isključivo bila narodna muzika u Zvezdama Grande. Isključivo. Mislim, tako je bilo vreme. Ne mogu se setim koja godina, možda... Mislim da je bila druga sezona. A kad je to bilo? 6, 7, 6. Naprimjer, da. I ja se prijavim, zato što je to tad bio novi format, jako gledan, mislim, gledanje tolike godine. I to je bila, da, druga sezona. Te sezone je pobedila Milica Todorović, tako je. I ja se prijavim i sećam se, pevala sam, te godine izašla mega hit Žena starija, mislim i dan danas je, ali tad je tek bio. I ja kao to, kao najmanje mima trilera, znaš, najmanje ukazano. Da, kao ja ću sad, a joj, veze s tim. I tad nije bio ni žiri, mislim da je tad bio samo SMS, čini mi se, ili tako što, mislim čak i telefonski, kao glasalo se. I ja tu ispadnem u prvom krugu, ali nisam se uopšte ništa smorila, nego sam rekao, pa da, bilo je za očekivati veze, ja nemam s ovim. Ali eto, prosto... Ja sam mislila da mogu Sale da je zabrani, da je možda bio u fazonu, nisi ti za narodnu muziku, zbog toga bi ti možda... Ne, tek ne znam koliko godina posle toga sam ja izdala svoj prvi album i eto, to totalno je... Mislim da je bio 2009. Da.
9. Čovječe, kako znaš, ja ništa ne znam. Ja i godine. Ja ništa ne znam s godinama. Hvala ti. Hvala ti što si me informisao. Sad čitam za Dušana informaciju. Idol u muzici mu je Adil, a ne njegov rođeni brat Ivan. Ao, brate. Ne. Što? A može da bude... Zato što ne. Evo, ja ću da kažem... Kaži, Ivančić. Ne. Mislim, Adil je sjajan momak za idola, ali ne. Ivana isto kaže ne iz istog razloga. Ja mislim da totalno neko treći mu je možda idol. A, eto. Šta je tačan odgovor? Pa nije mi Adil uzor. A ko ti uzor? Pa Ivan je jedan od uzora, recimo uz njega sam odrastao, on je pre mene počeo da peva. Ali mogu da kažem da je moj uzor Pitingo, španski pevač. Peva špansku muziku? Pa pevam nešto. A možda čujemo refren neki? Sad si sam rekao da pevaš. Ego to! un amor vivi. Llorando y me decía las palabras de Dios, llorando por ti, es con amor. Sad ide onaj refren. Hay para allá vivir a junto a ti, el amor es allá de ti. Es si tu beso yo no bueno, viviré corda. Hay para allá vivir a junto a ti, el amor es allá de ti. Es si tu beso yo no bueno, viviré corda. Ovo je prelepo, bravo, bravo. Gypsy Kings, tako da. Tako je, da. A ti mu dala 7 poena. Eto dalje. Ne, upravo je. Upravo, dobro sam. Ne, želi 7, 8 sam ti dala. Proverit ćemo. 7 sam dala Konstrakti. Konstraktio, 7 poena, dobro. Ne, najbolje si je dobio 12, batice, pa neko bre mora da uzme 12-icu, razumeš. Meni se Konstrakta baš dopala. Mogao sam ja od tebe da bijem 12-icu. Mogao si, ali... Evo dobiješ sad. Dušan ima 2 braka iza sebe, već. A, ma ne. Nije lud da se veže. Čekaj, ako je tad imao 17, 11... Kako to veze ima? Znači, 20, pa čekaj, izračunaj. Prvi brak sam. Da. Koliko imaš godina? Moguće. 30. Mogu da ima i 3 brake. Bravo, Ivančice, glasaš za ljubav. Ti kažeš ne? Ma ne, nije lud se ženi. Ne. Ali imaš bar 1 brak iza sebe? Ne. Nemaš ništa? Ne. Imaš devojku? Nije lud da se ženi, šta se označi? A brak je, devojku imaš? Devojku imam. Znači, bit će. Dobio je čudne zahteve na proslavama gde je pevao. To sigurno. 100%. Svi smo pevali proslave, znamo ga šta su čudni zahteve. Hoćemo da čujemo koji su to. Ajde, koji ti je bio najluđi? Molim se, brate. Želimo da čujemo čudne zahteve. Šta su ti tražili? Aj, šta je bilo najčudnije? Pod standardno pevanje ispred benda. Joj, pravo, nemam pojma. Jesu ti tražili šišmiš, nisu? Ne. Šta su mi kaželi? Šta je to šišmiš? Ne znaš šta je šišmiš? Daj slobodni. Nisi ti peo tamo gde treba da pevaš. Šta je šišmiš, Goca? Pa šišmiš je kad ti traže da pevaš pesmu, izvedu te napolje, okreće te nogama ovako i pevaš na opak. Si ti pevala šišmiš? Ne, naravno da nisam. Ja u životu nisam pevala. Ali imao sam, da, to? Zanimljiva jedan ovako gospodin. Ne sam ni da imenom koje, ali morao sam da ga ispratim pesmom i bila je pesma Neću raj, otići znaj. On išao u zatvor. Da, i otišao sam jedno od tog mesta, od lokala, mikrofon je već se ugasio, jer ne radi, nema više dometa, ali sam morao do kola da ga ispratim. Tako da, eto, to je jedan zanimljiv ovako. Ali dobro, ogradio si da je gospodin u pitanju. Jest, jest. Na izboru za pesmu u Euroviziji jedan kolega mu se nabacivao. Pa mislim, to je takođe moguće, ali ja ću reći ne. Zašto veruješ? Zašto mislite da ne? Pa... Mislite da on ne može da svidi kolegi? Ne, radi se o tome. Kažeš neko kolegi? Da li se nešto... Neko ime si te... Želiš neke kolegi pevaču ili kolegi novinaru? Pa, njegove kolegi su pevači. Ne, ma ne, ma jok. Ne, vrlo. Kao kolega, muški kolega ili ženski kolega? E, možda ženski. E, tako, čekaj. Kolega i koleginice. A, znači, ti se izražavaš rodno. Rodno, ispravno. Ne, verujem. Na, jok, ne. Ja mislim da ne.
Ma ne. Pa ja mislim. Prekratko je vreme. Ja mislim. Možda jeste, ali nisam primetio, je li to? Dobro, ali ako se gej muškarac loži na tebe, to znači si dobar frajer. Pa, to ima svakakvih poruka, tako da... Stvarno? Šta ti piše? Ba ne, znam. Sad moraš, sad je gotovo. Znaš, neiskusan je još, ne bi se toliko i sam izleći. Sad je gotovo. Šta ti piše? Pa ne znam, misli svašta. Daj telefon, mamu. Šta kaže, šta kaže? Pa divam, divan glas da divno izgledam, da sam lepo omak i tako dalje. Dobro, to ne. Šta je to tako dalje? Tako dalje. Tako dalje. To sve što si rekao ne spada u grupu svašta mi piše. Kako ne? Pa to je sva... Ne, pristojni su. Pitanja koje su vama postavili vaše kolegije, krećemo od... Pa ajde da vidimo ko će prvo da se iznenati. Pozdrav za Ivanu i evo jedno pitanje, pošto smo snimili jedan duet, da li bi Ivana željela da snimimo još jedan duet u nekoj skorijoj budućnosti? Ćao. E, Mirza. Desi, Mirza. Ovaj, da. Naravno, odgovor je da. Nedavno sam bila na njegovoj promociji albuma. Pravio je, prvo ima, što ima sjajan album, drugo, što je napravio tako preozbiljnu promociju kakve su se nekada pravile. Da. To više niko ne pravi, je to preskupo. Ili je to totalno sad sumanuto u današnje vreme, mislim, retki su. Tako da on se stvarno trudi, sjajan je momak, sjajno peva i odgovor je da, jer super nam je i prošla saradnja na pesmi Da se opet rodim, tako da... Odgovor je da, Mirza, zovi me, nađi pesmu, molim te, jer meni je to najveći problem. Nađi pesmu. Sad sam zapravo skapirao što si nisi udala. Ti ovako često za saradnje, ali može duet? Da, može, da, može. Pa onda i mužu da kaže da, stvarno je. Pa nije to baš tako. Pa slažem se. Goco, znaš kako pitanje sad ide? Ja. Ajde. Ajde. Pristojno. 100%. E pa ovako veliki pozdrav svima u studiju. Pre svega hoću Dušana Kurtića pozdravim, da mu kažem da je on bio moj favorit, da sam ja glasala za njega na Beoviziji i da mi se njegova pesma izuzetno dopada, sve najbolje. Ivanu Selakov takođe pozdravljam kao moju dragu koleginicu i neko koja je to dosta pomoga u mojoj karijeri i pevala divne prateće vokale. A Gocu Tržan isto tako pozdravljam i želim da je pitam kada će me pozvati u svoju emisiju, da budem njen gost. Veliki pozdrav svima. Hvala sam da ću... Ali bukva, hvala, hvala. Danas smo pravili plan za emisije, pošto snimamo ponedeljkom. Računaj kad si slobodna, koji ponedeljak, zovem te i svakako smo mislili. Nego moram da ti prilagodim temu, ja volim ove sve malo, kako ti kažem, ove u oči teme, ona je mnogo fina, znaš, ne bih da se uplaši. Ma, žilava je nama Ildica. Pa dobro, da, ali ne bih volela da se osjeća, kako ti kažem, neprijatno u smislu da moraš da izabereš temu koja je njoj prijatna za razgovor. Znaš, sad ne mogu ja s njom da pričam o ne znam, o pomagalima i seksi šopa, razumiješ? Mislim, stvarno bi bilo bez veze da nju zovem za tu emisiju, jer ona žena uopšte nema tu vrstu razgovora, nikad se tako nije ovaj... Što ne znači da mislim da nešto ne zna o tome. Ali ne želim na takvu temu. Zamisli, zovem Ivanu Selakov za temu, ne znam koju. Po istim tim pomagalima. Zovi me. Javno obećanje, kamera se gleda. Morat ćeš da slikaš. Da li sve moguće? Zvaću je, naravno, znaš šta, interesantno je, jer već od treću godinu radim emisiju svoju, mnogi kolege sad već malo lakše dolaze u emisiju zato što ja sam dosta otvorena i dosta sam, evo kao i vidiš i kod tebe, onako, što kažu, iz neba pa u rebra. I kontam da se plaše da možda da ih ne stavim. Ja zaista nikoga koji je bio u mojoj emisiji nisam stavila u neprijatnu situaciju da ga pitam nešto što je mimo njegovog predstavljanja u javnosti. Jer ne želim to da radim, nije to... Bravo. Ja zaista želim da ljudi kad dođu kod mene u emisiju se osjećaju prijatno, da pričaju na način na koji oni žele. Ja osjećam svoje goste, ja ne čitam pitanja samo sa kartica, nego pričam o onome što nam u tom trenutku dođe. Jer mislim da je važno i da sagovornik vodi razgovor, a ne samo vodi. Tako je, slažem se. I ja moram da kažem da sam ja bio u tvojoj emisiji u prošloj sezoni i bilo mi je mnogo lepo. Jeste, zato što ja stvarno, mislim, nije poenta uopšte u tome da nekoga staviš na žute stranice, znaš. To dođe samo po sebi.
Pa vidi, ne postoji ništa što se danas kaže što ti neko ne zameri. Ne možeš da kažeš ništa. Skoro sam gledala Bobu Mićalović koja je rekla neću više nikad nigde ni jedan intervju da dam jer je pričala... Jer je pričala, valjda, ja nisam to videla jer ne pratim ove, ali je pričala o dojenju i podržala žene koje doje. Rekla je, smatram da je u redu dojiti, da se onda nakačila neka, ne znam koja organizacija. Kaže, ljudi, ja nisam rekla ništa loše, ja sam rekla, moj stav, ja sam dojila svoju decu, ne znam u čemu je. Me kapiraš, znači ti danas moraš da ćutiš. Mi smo došli u doba... Kada više nećemo moći da razgovaramo ni o čemu. Jeste, jezivo. Da se neko ne bi osjećao uvređen. To dobro, da. Zbog svoje nerealne slike o sebi ili o svetu u kome živi. Otišlo je sve bez traga. Pa nije, brat. Skoro. Ma, znaš koliko me zabavlja. Dobro, to znam. Da vidimo. Ima nade. Ima nade i za pitanje koje upravo stiže tebi, od tvog dragog kolege. Šane, brate moj, moram da te pitam nešto. Kad će nova pjesma? Jedva čekam da je čujem. Emir Lapsus. Hvala, pozdrav za Emira. Ili Emir X Lapsus. Što više ne postoji Lapsus? On izašao iz benda. Eto, nisam znao. Kad će nova? Mora da mu radi PR Ivan Gajić, 100%. 100%. Vidim. Ne radi. Ovo je šuški, ovo je rad. Nažalost, ne radim, ali ovako, pažnja, meni kamera je jedan. Ko želi PR, ovde u ovom delu će biti ispisan moj broj telefona i javiti se. Kako ono ide na Instagram ovde, ili ovde biće vidjeti. U Bačić, info u DM. Info u DM, da. Bačić. Blurovan je samo. Blurovan. Kad će nova pesma? Pa, ja se nadam uskoro, u pripremi imam jednu... pesmu već na kojoj radim. Čekam Ivana da mi završi tekst. Imam melodiju, imam muziku da bi mogao da završim aranžman i onda nadam se do kraja sledećeg mjeseca, najvjerovatno. Pa dobro, ali bit će isto ovo ovako? Vrc, vrc. Biće možda i malo bolje. Dobro. Pratit ćemo, vidjet ćemo kad to bude izašlo. A sada vas troje bit ćete strašni sud. Idemo na igru koja se zove Ili Ili. Pred vama bit će, god se znam da uživaš u ovoj igri, sedmoro posljednjih predstavnika izboru za pesmu Eurovizije. Sistemom eliminacije doćemo do onog koje je po vašem mišljenju najbolji. Dobro. Krenimo redom. Sada se ovo ozbilju kao nešto mnogo bitno. Krenimo redom, svako od nas. Krenimo redom, vidjet ćete dvoje. I onda vas troje morate da se složite ko ide dalje, a ko ispada. Aha, nas troje moramo se složiti. Da, da, vi ste taj žiri. To sad, kao što se nama najviše sviđa, ali što mi mislimo da je najbolje bilo za... Za Evropu. Opet sad kažem, za ovu. Pa šta je vama najjači moment? Ajde. Krenimo redom. Prva dva predstavnika bit će... Bojana Stamenov i Sanje Ilić Balkanika. Beauty never hide. Čekaj, setim, ona je pevala to, a oni su pevala... Svet je lepi, na. Bolja Bojana. Ja mislim da je Bojana. Bojana Stamenov. Bojana Stamenov ide u drugi krug. Da vidimo ko je sada. To su poslednjih sedam predstavnika. Nisam stavljao starije, jer bi morao da pevam baš sve, a to nije okej. A ti se sećaš u pesama. Da, Nevena Božović. Neka me... Meni. Možda zapravo odmažem pevačima. Meni je Bojan. Ja mislim. Ok, Bojan. Dobro, znači definitivno im odmažem. Pevao Sanju Ilić je otpao, pevao Nevenu otpala. Idemo dalje. Ajde, svako glas. Sanja Vučić za. Negde iznad osmeha. Za mene Sanja. I ja bi isto za Sanju glasala, da. Ajde, Sanja. Iz nula u keca. Sanja Vučić za ide dalje. Da vidimo ko je sada priključuje. Samo mu se spava. Sanja Vučić. Sanja Vučić ću reći samo. Samo? Samo. Zašto? Zato što ovu pesmu se sećam, ove se ne sećam. Vrlo prosto. Mislim. Zbog, znaš zbog čega. Ajmo dalje. Hajtemo dalje. Konstrakta. Konstrakta. Uf, da. Da. Meni je to ostalo najupečetljivije. To je Ćao. Ćao. Idemo dalje, ili ima dalje, nema dalje, ili ima još jedna dalje. Evo sad će. Hasta la vista, baby! Konstrakta. Konstrakta? Toliko su lagano konstrakta, ništa, dvoumljenje. Ne, čekaj, vi ste dvoumljeni samo oko jedno. Ne, Hurricane nije išao sa Hasta la vista.
Oni su, loko, loko, su pobedile, ajde, budi, ali loko, meni je daleko bila bolja Hasta la vista, ona pesma, i šteta što nisu sa njom otišle, recimo, na, na Euroviziju. One su posle sledeće godine, sećate se, bila sa Loko Loko, da. Meni je bolje bila Hasta la vista i mislim da bi se možda čak i bolje plasirala. Da su. A od ovih sedmoro, ok, nasumično smo ih ubacivali, definitivno naš najbolji predstavnik do sad, od ovih sedmoro? Pa ne, najbolji je Marija Šerifović, mislim. Ne, od ovo sedmoro. Sedam godina, apsolutno, Konstrakt. Konstrakt. Drugačija, neobična, ne znam, ono, evo ja polazim, moje dete, znači koje je tad imalo možda 3 godine je pevalo pesmu, ja sam pevala pesmu, svi su pevali pesmu. Pravo vreme i pravo mesto. I to je to. Apsolutno. Baš se sve na mesto. I eto nas kod magične kutije. Gocao, srećna. Ne. Sreća će biti kad stignem kući, skinem štikle, skinem šminku, legnem, podignem. Ok, recite, idemo iz početka, bit će srećna kuća, ne u emisiji. Fioka broj 1 u to ime. Ajde, dvije. Zatvorenih očiju ili? Otvorenih. Jao, neko pismo se. Nije. Ajde. E, ajde. Naš mali rang, svetlo plave boje, u njemu slika srećni ljudi stoje. Isti je ram, ala, isti je ram, kako veše, ista, sve isto, ali ja više nisam ista. Jel' to? Jeste. Da, dobro. Dobro, mislimo da će da se zamisli, da će kaže šta je ovo, Matice, Bože, evo, Petra. Ja igram društvene igre svakom danu. Ajde, Fioka 2. Da li mi stavio... Šta imamo tu? Prvo idemo poznavanje... Ima životinsko carstvo, dobro. Ovo je, ovo je krava, ovo je koza, ovo ne vidim, ovo je isto krava. A, to je bik. Da vidim da li ima, a, pa to čekaj da vidim da li ima pišu ili nema, brate. Ovo, im, ovo je bik. Da, bik je voj kad nema ništa, ali tako, kad još troje. A ovo je konj. Dobro, da. I šta sad s tim da radite? Pa ajde, objas. Domaći. Ima veze sa tvojim privatnim životom. Znači, kaže sam ja krava. Vo. Čekaj, čekaj, čekaj. Život, kakve veze imamo sa mojim... Ili možete vi da pogledate zašto ovo ima veze s mojim... Možda oni ne znaju taj period tvog života. Dok sam se pevala u tapu, čekaj, da li sam nešto... Imali smo... To je ostalo 4 člana. Ja sam otpevala ovaj mnogo životinskih pesama tipa ovca, tipa jeti šumadici to, ali... Ne. Brate, zašto si mi stavio kozu? Ne znam, zašto, što je? Dobro, nemoj baš tako direktno da gledaš da su to krava, koza, svinja, ovca. Životinsko carstvo. Da ti nije neko slao slike blurovane? Neke domaće životinje. Bika. Domaća životinja. Između ostalog. Domaćinstvo. Aha, htela sam da imam farmu ovaca. Može i to, ali ne. Može i to, ali ne. Gasi internet. Si htela neki fakultet da završiš, što bebu. Pa dobro, ajde, studirala sam stočarstvo, da. Studirala sam stočarstvo na Poljoprivrednom fakultetu i ovaj, vidiš, dobro mi ide. Dobro, sve si prepoznala. Jako se dobro brinem o zdravlju ovaj, stoke. Šta ćemo ni sad? Ni ti. Nemoj... Ovako, ovo je nastavak. Da, znala sam da ima. Znala sam da ima. Jeste. Ovde se nalaze, u ovim kovertama se nalaze vaši veliki i manji hitovi. Dobro. Izvočite 4, znači jedno po jedno. I kolegama objašnjavaš jedno po jedno. Ili crtam. Pa to mimom ili crtanjem. Aha. Šta ti Aha. je lakše, okay. šta više voži. Kažeš čije je pesma. Aha. Dobro. I biraš. Ali kaži im čije je. Ne reči. Šalim se. Rane reči. Dobra. Druga reč. Krila. Krila. Prva reč. Mogu i da crtam ili... Da, da, može, može. Ime je pesma, jel? Da. Ovako da bude. Uh. Aha. E, kako ćeš tu reč da nacrta? Živ nisam. Lepče. Ne, nije. Krila. Krila. Čija su krila? Moja. Aha. Tvoja. Polomljene. Nisu dobra. Polomljena, slomljena. Nisu. Loša. Pokvarena, loša. Lažna! Oh, majku, kako reći lažna, bok te stavno. A dobro, pokušala sam. Da, stop, da. Ajde. Teška reč. Teška reč. Ako ponovo izvučim isto... Aha, dobro. Češ tebe da objašnjaš ili ćeš da objašnjaš njih, a? Pa ovo je... Htio sam da ne objašnjaš ovo ili prelako, lajte.
Ajde, objasni. Ljubav. Ljubav, zagrljaj. Njena pesma, jedna. Mm. Zagrli? Zagrli. A čo? A, zagrli. Dobro, daj neku njihovu čoveč. Pa to ti kažem, pa izvuci. Nemoj da si sebična, samo svoje pesme izvlačiš. Čekaj, e pa sad nisam, evo ga. Bravo. Jedna reč. Jedna. Pevaš. Pevačica. Pevačica. Bakšiš. Dogovori. Da, bakšiš. Bakšiš. A lep, dobre, bakšiš. Vidi ga. A čije to pesma? Ja, meni se zove pesma, da. A, ti, ja. To je ova nova. Da. Opet ja, neću ovo, ajde. Zašto, ajde? Pa ne. A glupo je svoju pesmu da objašnjam, odbija, daj da neku vašu, stani. Aha, bravo. Vrlo tugaljiva. Moja pesma. Dve reči. Druga. Šta se povesi? Aš da ja. Imaš pesmu još daj? Pes? Gde ti je ono crtalo, daj? Nešto što leti. Neka ptičurina. Neka ptica. Ptica? Ptica. Tvoja pesma je u pitanju. Ptica? To je druga reč. Prva. Čekaj, ali moguće, ne znam kako mi se zove pesma. Pa, naravno. Upucana. Upucana. Ubijena. Ranjena. Ranjena. Pa li imaš pesmu koja je stakla? Še pesmu koja zove ranjena ptica? Kao ne. Crni. Dušan, imaš jest. Pet pesma koja se zove ranjena. No, jo, jeste. Jako mi se sviđa ovo ime. Ne, dugo je, nisam pustio. Ja da čekam vas da gledam kako se blamirate. Izvolite. Ivančice, fioka broj 3. Ta, nešto. Obe stvari uzimam. Da, da. Čija je? Pesma. Tvoj život. Šta će ti pevačica? Kao gleda da vidim Marku. Pesma. Čujem, šta je ovo? Ok, mikrofon, zvučnik. Moja pesma. Nije pesma. A nije pesma? Ovde. A, studio, šta? Ne, ne studio. Škola? Nije. Ali blizu, vruće, vruće. A pratići vokali. Nisu ni prateći, nije studio, nije svirka, koncert, nastup, nije škola pevanja, nije... Bog te šta je. Pre toga šta je sve bilo? Muzička škola, ne znam. Šta on zna, mi ne znamo. Šta je, kao šta je bilo pre svega? Pa li si išao neki fakultet, si neki master? A, to, dizajn zvuka. O, bog. Pa čekaj da se setim, znaš kad je to bilo, to je pre svega ovo, pre svega ovo. To kažem, pre. A, jeste, dizajn zvuka i muzička produkcija. Čestitamo. Šta biš da bi rekla Goca, vidiš mi kako se bavim time. Vidiš, lepo mi ide. Završila ja to, ali služi mi najviše da sebe snimam za prateće. To dobro. I da imam neko znanje, ali ne bavim se s time. Ali diploma, dobro. Pa dobro, diploma. Služi, ajde vidimo četvorka. Ovo može biti Peđa. Može, ali nije. On je lav u horoskop. Eto, nova informacija. Dupli. Dupli lav. Ja sam dupla vaga. Ne znam šta to znači, ali sam dupla vaga. Dobro. Pa... posao isto. Isto je posao. Dobro, to je lav. Ja rekao da je isto što sam ja htjela da studiram pre toga, ali ja sam... Šta? Biologiju, to nije... Ovo je posao. Ovo je posao, lav. Pa ne znam, sve mi... Evo, asocira me Peđu, asocira me što sam htjela studiram biologiju, ali u poslu... Lion King. Pa možda je da, to, evo, bravo, bravo, sinhronizacija. Yes, bravo. Ljubav je u vazduhu. Jao, da, eto, bravo. To je to? Pa ne, ima još, ali ne mogu sjetiti kako je da... Znam da se vlasti dan, taj divan san, kad svet je čarovan, da sprema se za... Ali sjetiš kako je pevao Svećnjak? Svećnjak i priča. I pričam i pevam nešto, ali ne, tu moram da pogledam, tu nijednom nisam pogledala. Od kako je izašlo sa tom... Okej. Prva, jedna. Jedna reč, njegova pesma. Moja, dobro. Ne pokaži na mene. Da strašilo.
Kako je dosadno, kad ima kubrzu. Pa, ej, ja igram ove društvene igre redovno sa svojom familijom. Ja, u papirića obožam. Mi igramo one Pictionary, vidi, to je, ludilo. Jedna reč, tvoja pesma, dobro. Uf, uf, čekaj. Ovo je hit, ajmo. Baš. Ovo je baš lepa pesma. Si, o, uf. Brod, Brod. Sidro. Mm-hmm. A, čekaj, čekaj, čekaj. More. Čekaj. Veslanje. Kapetan, šta? Plovidba. Plovidba, nešto vezano za brod, brodolom. Ti si, je li ličnost u pitanju? Ti si nešto što je na brodu i nešto radi. Ne, situacija, ako opisuješ nešto što se dešava. More, prostranstvo. Svi mi. Svi mi. Svi mi smo na brodu. A, brodolomnici. Ne, mi smo mornari. Šta smo mi? Mi smo... Pa da vidi, mislim da... Gana, hot stop, baby! Čekaj, čekaj, veslanje neko. Stani, čekaj. Kako se zovu oni na gali što su veslali? Jesu ti? Nešto okolo nas. Svi mi, gomila, dobro, smo negde na nešto radimo. Plovidba, plovimo, ploviti. Svi plovimo. Fali ti slovo. A ne plovimo. Plovimo, ali ne plovimo. Ne, gnjurimo. Mi smo gnjurci. A ti nas pozivaš da plovimo. I onda šta? Kako se to zove? Poziv. Ajmo kao u zezanje na jahtu, žurka. Idemo u Dubaj. I neću da se probudim. Ne mogu, ženo, kažemo. Pa Dubaj. Pa tu ste sve vreme, ste tu Dubai. Samo... Slovo vam fali. Znači, nije plovidba. Nešto, Na plov, plovka. Plovimo. Ploviš. Plovka. Plovim. Lovite. Svi mi. Svi mi plovimo. Plo. O-o. Plo. Plo. Ne mogu, bre, ajde reci. Plo. Poplava. Vrh. Ali pazi, to je to. Otplovi smo. Otplovi smo. A, otplovimo. Otplovimo. Jeste otplovimo. Ajdi bre. Ali kao sve vreme smo samo kao. Tu smo. Mornari. Znači oblik reči moram da nađem. Da. Otplovi smo. Plus kvam perfekat, ajde. Top. Otplovi smo. Dajte neki tajming. Da, ali vidiš da nazrtala brod, majke ti. Jezima. Dobro, kažu njegova umetnička pesma. E, kako se ovo bi? Jedna reč. Jaka pesma, idemo. Ti, beba, majka, sin. Ljubav. Sin. Sin. Pa sin. Nije sin. Jeste sin. Kako ti zove pesma, brelo? Sine. A pa to. Sine. Pa sin, bravo. Sine, to je to. Pa, bravo. Ja imam još jedno. Sine. Koliko si vukla? Tri. Pa mora sine. Da bude tačno kako piše, je li tako? Pa tako je. Jeste. Mislim, znači, kad igramo te igriće, do krvi svađamo. Ako znam, neko... isto, ako je jedna, ako jedno slovo, ja sam u stanju. Ne. Može. Tvoja pesma. Ne. Moja, dobro. Ne vidim, vidim te u tri verzije odavde. Ajde, tri reči. Uf, ovo je teško. Tri reči. Prva, treća reč. Otrovu čaj. Evo ti još jedno. Ja znam svoje pesme za razliku. Lagano. Za razliku od nekih ovde prisutnih. Tako. Čija pesma kao? Tvoja pesma. Dobro. Dve reči. Dve. Druga reč. Cipele. John. Trčanje. Klizanje. Balerina. Klizanje. Klizati, klizam. Po podu. A, led. Led. Druga reč je led. Dobro. Prva reč je... A, razbijam led. Razbiti led. Polomiti led. Polomiću led. Ja ću, ti ćeš. Zgazit ću led. Polomiću.
Probiću led. Probijam led. Bravo. Ovo ste izverzirani, bravo. Bravo. Kurtiću, volim vas. Bravo, ti ću ti brej, umorim se u ovom objašnjavanju. Fioka, broj 5. 1, 2, 3, 5. Aha. Opa. Opa. Opa, mile. Šta imamo to? Šuške. Dobro. Okej. Šuške. I digitron. Šuške i digitron. Šta to može da znači? Šuške brojimo. Šuške, evri neki. Računam šuške, sabiram šuške. Neki evri, nešto računam. Sabiram evre. Radio si u banci. Bakšiš neki, sabiram. Nisam. A, ovo je pa moja škola, trgovac. Pa to ti kažem. To se sećam šta je učio, ali ne sećam se šta je pevao. Okej. Fioka 6. Ja se brzo. Ispod. Ovo, jel? Aha. Panter neki. Neki. Crni. Black Panther. Pantera. Dobro. A, ovo što verovatno što sam radio sa Panterima. Pa jest. Palo. Ti pevamo sa Panterima? Ma, radio sam neko. A, dobro. Ne spavao. Top. Ajde. Okej. Kako je meni bio dobar njihov onaj album gde udaraju kašike. To su slušala na osnovu. Jest. Može. Dobro. Naziv pesme već je. Čija? Moja. Tvoja. Jedna reč. Dobro. A mogu da vam nas? Pa da, možeš, naravno. Samo da vidim šta crte. Crte veliko, molim. Dobro. Osobe u pi... Aha. Bubamara. Opite mene, ja pokušam da vidim šta je. Bra. Dobro. Zimena, to nije moja pesma. Da, sok. Što nije. E, dobro. Dobro, zanimljivo. Moja pesma. Dobro. Dve reči. I već mozga. Sve pesme koje imaju dve reči. Da ima ih koliko hoćeš. Druga reč. A, gluve usne. Boa. Ovo je bilo. Boa. Izbacit ću gocine pesme. Sve zna. Sve zna. Sve zna. Da. Selakova. A, tvoja pesma. Dobro. Dve reči. Taši, taši, tanana. Taši, tanana. Taši. Dobro. Ova igra je doživjela debakl. Moraš teže neka, znaš kao. A nja. Nja. Moja? Četiri? Do sve ti se Selakova. Čekaj, bog te. Četvrta. Da, izbere četvrta reč. Četvrta. Kokain. Ljubavo doba kokaina. Da. Sram te, evo ti fina žena. Nemoj prvu, četvrta. Ljubav. To ti je lakše. Dobro. Tvoja pesma, tri reči. Ova sa Eurovizije. Druga reč. Druga reč. Kako se zove? Da, zbog tebe živim. Tako. I evo ti, ajde. Ajde. Vidimo šta je ovo. Aha. E, ovo će da bude. 7. 7 reči njegova pesma. Biće vesela. U batice, a si ti se pisao, ti si se napisao. Ajmo. Romale, romali, samo to reci. Daj neku makar da pogodimo. Tih 7, valjda ima jedna koju možda objasniti. Prva. I druga može. Možda može pojam, jel neki pojam upitaju neka situacija. Dobro, ajde. 7 reči, domaći film, ajmo. Aj bar pol objasni. Peta reč. Ti. Ja. Ja. Mene. Moje. Mene. Mene. Dobro. Ćemo da beležimo da znate koja je peta. A neću. Neću. Ne. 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 Druga reč. Ne moli. Ne... Šta bre, ne krsti, što ono? Ne zaklinji, nije, zaklinji, zakuni, zakuni. Ne kuni. Ne kuni, ne kuni se u mene. Bravo. Ne kuni se u mene. I još ima dve reči. Dve. Ne kuni se u mene. Ako, ne znam, ajde daj tu poslednju, brate, nešto. Ne kuni se u mene. Ne kuni se u mene. Ako. Jel ima ako? Ima ako. Nema. Jer... Ne kuni se u mene. Jel veznik neki u pitanju? Da. Jeste? I. Da. A.
Jer. Zbog. Zbog. Za. U. Od. Sa. Ti se u mene. Na. Nije. Na Krstov dan. Čekaj, daj poslednju. Ne, poslednju. Ajde, reći, kaj je poslednja reč? Odglumi, brate, padni na pod. Ja sam i grahtala i sve sam radila. Ajde. Ajde. Pa kako poslednju? Pa kako, ajde. Nekuni su mene i. Evo vam pomoć, ako znate jezik za gluneme. Par, pa, pa, ne, to je k, aha, kad. A nekuni su mene kad laže. Laže. Bravo, bravo, bravo. I stigli smo do onog segmenta kada nam se u studiju pridružuje naša sjajna Marija Vites. Ćao. Dan. Dobro ti meni došao. Hvala, bolje te našla. Ne treba da kažem da se bavimo modom, ali to se podrazumeva. Kad kažem Marija, kad kažem Vitez, znači da stiže gospođa koja na sebi nosi sako iz svoje kolekcije. Reći ćeš više nego ja, svakako. Iz svoje kolekcije, tačno. Ne, ovo mi nije nova kolekcija, ovo je jako stari model kog ja obožavam. Ovo je vintage. Iznova ga ponavljam. Da, ovo nije pravo. Ne. Sigurno nije pravo. Jeste, bre. Pa per je. Ubila si životinu. Nisam. Ne mogu. Ali vidim kako je lepo. Ne, ne, lepo je, super. Stoji i ove Kako se zove? Kićanke. Tako, tako. Kićanke i cvetići i sve i nećete pitati za koje potrebe, za sve moguće. E, za svaku moguću varijantu. Red carpet, prosove, ispraćaj, svadba, krštenje. Sve se lako kombinuje. U sve se meša. Može. Uz haljine, može crne, može u što god. Može. Sviđa mi se. I meni se sviđa. I baš lepo izgledaš. Da? I ti lepo izgledaš. Svaka čast, baš se pitala ove nedelje. Ili ja? Da, ti uvijek lepo izgledaš. Ajde da vidimo naše drage javne ličnosti. Da li se sako trudim i koliko? Ili će biti varijanta bolje da nije došla? Ne. O, idemo za početak. Okej mi je. Dobro. Dopada mi se haljina. Zanimljiva mi je, jednostavna svedena, a opet ovaj šlic na preklop, baš mi je onako simpatičan, dopada mi se jakna, čizme mi jako plastično izgledaju, to je jedini detalj koji bih ja promenila. Pa nešto mi mnogo to sija, ne znam, malo mi je ova eko koža sjajna. Aha. Pa da, vidimo, voli perje, ne voli eko kožu, pa vi, dragi gledoci, presudite, molim vas. Dobro, znači ovo... Ali okej je, da, da. Solidno. Dobro, da idemo kombinacije broj 2. Wow. Wow, prija. Odlično. Frizura ova je odlična kada je isvenirana naravno i dopada mi se baš kako je stoji. Haljina je totalno jednostavna, odlična je boja, odličan je kroj, zgodne može to da iznese. Baš mi se sve sviđa, baš je minimalizam, ništa previše, a sve onako umereno i taman. Da. Odlično mi izgleda. Baš je ko lutkica. Jeste, i baš je dobra ova boja stoji. Baš. U stenu, skoro super je. Bravo, Prijović. Sviđa mi se baš. Prestamo. Kombinacija broj 3. Cvija. Ovo je nešto neformalno, urbano, tetki da odnese lek. Nije. Oka. Užas. Pa ne znam, on meni inače super ima... Odevne kombinacije, on jeste u tom urbanom fazonu. Dobro što je u skladu i sa muzikom koju on peva i ovo mi se uopšte ne dopada iskreno. Ova jakna, štepana na sve ovo, da je neka crna, kožna. Hajde pantalone džakaste, ali opet ne neki drugi odabir obuće, neka onda malo glomaznije i ta patika da bude, da to ima neku formu, da je, znaš, dole ceo džakast. Baš mi se ne dopada iskreno. I ne dopada mi se ni ova kombinacija boja. Jedino što je uklopio je jakna i obuća. E, to su ona nepisana pravila. Znaš, kao žena uvek treba da uklope torbu i cipele. Nije više ni to poenta. Ne. Uopšte ne mora više da se uklapa. Može torbom sve da se razbija. Ono, eto, ovde jedino... On se razbija. Da, što je to staro prihvatio i što je kao spojio. I košulja ima bele momente, patike imaju bele momente. Ma dobro, ali ne ide jedno s drugim. A dobro, okej, jasno. Ne ide model sad.
Ne dopada mi se uopšte. Mi smo navikli već drugu ili treću emisiju za redom. Ti muškarce komentarišeš sve negativno, ali dobro. Moraš da se izdvajaš. O, dobro, izdvojaš se. Da vidimo da li se izdvaja narodna kombinacija. Dara Bubamara. Zašto me plaši ova tišina? Zato što je ovo već viđeno 100 puta i već mi je mnogo dosadno. Ove kopije Muglera sa tim tračicama i... To je brand name. Tako je. Dobro. Okej je, može da bude okej da nije viđeno već 100 puta i ne dopadaju mi se ove čizme u sve to. Uz ovo ide neka najjednostavnija salonka, pili crno u ovom slučaju ili u... Ne boj kože, nego providna. Ma ne, nisače ovo nije ovo. A crvena cipela i crveni ruš? I crvena ruša. Ali ne na ovaj model, na ove tračice. Onda mi je to puno, previše mi je svega, znaš. Aha, dobro. Ovaj model sam po sebi, ovaj kombinezon je dovoljan sasvim. I nema potrebe za ovim čizmama preko kolena. Previše mi je svega, jeste sve to crno, ali... Ne, sviđate se. Da, i dosadni su već stvarno ovi modeli i ovi kombinezoni. Jel smo izbrali 5? Nismo, 4. 4, ajde. Učila sam da brojim. Marija Mikić i njen suprug. Bravo. Bavo. Odlično. Vidi kako i on lepo stilizovan i ova boja kako mu lepo stoji, kako se lepo uklapaju nekako jedno uz drugo, koliko su jednostavni. Ona je baš onako dama i ona mi se uvek odlično obuče i prelepa je devojka. I ništa kod nje nije preterano, ni ti dekolte, šta mi se smeje? Ne, poslušam, uživam kako lepo sporiš. Nema nikakve ni dekolte, ni razreze, ni proreze, ni golotinje, a tako skupo i odlično izgleda svaki put. Ja sam oduševljena inače sa njenim stajlinzima. Dobro, to je 5. Biramo pogodak nedelje. Marija Mikić je suprug. Marija Mikić je suprug. Opa, prvi put da suprug ispao u dobroj kombinaciji. Samo da vas, dragi gledalci, podsjetim. Prošli put je rekla da je izgubila ona kombinacija gde su bili muško-ženski par, zato što je on muško i tako nešto. Ali ajde, nećemo sad seme razdora da ubacujemo u ovu lepu emisiju. Pobjednik nedelje, gubitnik nedelje. Gubitnik pa Cvija. Eto, opet muško, pa da, vidite da, a što je najgore, radi muške stvari, a ovako, radi sebi antikampanju, ali dobro. Ne, ja to namerno radim da bi oni prešli kod mene, da ih ja stilizujem. Tako da sam ja imao sreće, ja došao kod tebe bez da si me izređao. Tako je, jesi vidio, zato što ti znaš da prepoznaš kvalitet. O Bože, ajmo, Vojvoda Serdare, hvala ti ove nedelje na druženju, vidimo se narednog vikenda, mi nastavljamo sa emisijom. A posle mode pa idemo na neki izazov svake subote. Mašin izazov, ponovo jedna zanimljiva javna ličnost i slatke muke na koje nam moja draga koleginica nju stavila. O čemu se radi? Gledajte u nastavku. Zdravo svima i dobrodošli u Mašin izazov. Sa nama je danas jedna veoma popularna pevačica, u pitanju je Barbara Bobak, čiji ste numere navikli da slušate, ali i da gledate njene fenomenalne spotove. Međutim, vidjet ćemo kako će se to pevačica danas naći u ulozi voditeljke vremenske prognoze. Barbara, prvo dobrodošla u Mašin izazov i hvala ti što si prihvatila poziv. Ajde, ovo prvo pitanje, kako si? Prvo kako si? Odlično sam, hvala na pitanju. Malo se bojim što ćeš da mi zadaš, ali da. Ali već si pričala o tome, moramo da ponovimo da se ne baviš pevanjem. Ko bi bila Barbara Bobak? Barbara Bobak bi verovatno bila ili neka voditeljka, ili neka glumica, ili neki novinar. I tako, mislim, doduše, ja, recimo, ja ako bi bila novinar, to bi, ja bi bila najgora noćna mora za ovo. Ali radila bi, znači, sa javnim ličnostima, ne bi išla? Da, samo estrada, samo šarenilo, bling, bling, igra i igara i hleba, samo me to interesuje. Ali, evo, sada izazov je taj zapravo da ćeš ti probati da budeš voditeljka vremenske prognoze. Može. Može. Da li si ikada gledala to, da li si ikada pomislila, pa što da ne, Barbara Bobak, voditeljka? Pa, mislim, to još nisam pomislila, ali gledala sam, da, ali ja se ne pronalazim u tome zato što su one onako vrlo graciozne, uvek su onako lepo sve po PS-u, imaju taj neki... Dobro što je ti isto tako, izvini. Pa nisam ja baš po PS-u, ali hvala ti, ali da, probat ću, pa ćemo vidjeti. Tokom čitave ove nedelje očekuju nas temperature iznad proseka za ovo doba godine. U nekim delovima Srbije, u najtoplijem delu dana, živa u termometru će ići i do 21. podeoka. Takođe, smenjivaće se sunčani i oblačni intervali, ali će padavine biti retka pojava.
Gradovi u Srbiji, utorak ujutru vedro, ponegde sa maglom, na jugu slab mraz. Tokom dana očekuje se sunčano i veoma toplo za ovo doba godine, ali i vetrovito vreme. U Beogradu utorak sunčano i veoma toplo. Duvaće umeren do pojačan jugozapadni vetar. Jutarnja temperatura 7 stepeni, maksimalna dnevna 19 stepeni. U Srbiji do kraja sedmice sunčano i veoma toplo, uz povećanje oblačnosti tokom vikenda. Pogoršanje vremena očekivaće se početkom sledeće nedelje. Od nedelje popodne biće više oblaka koji će usloviti padavine, a od srede blaži pad temperature. Najava intro muzika, gledat ćete. Barbara, svaka čast. Evo, ovo ti je u stvari bio prvi put, ali tako da čitaš vremensku prognozu. Jesi zadovoljna kako je sve ispalo? E, pa imam par zamerki, znaš, malo ove. Sam ja tu trebala sam još malo da pokazujem i to, ali prvi put mi je, nemojte mi zameriti. Ne samo što je prvi put. Prvi put si čitala tekst, zapravo tekst nisi ni videla pre toga i prvi put si sve ovo dešavala. Dobro, sad imaš spremljen CV, ovo što sam malo pre pričala, tako da ako si ikada budeš odlučila, sve imaš na pokaz. Zaposlite me, weather lady. I za kraj moram da te pitam, koliko bi ti izazvala na ovaj izazov? Pa ajde, na primjer, Daru Bugomaru. Zamisli to. Da. A sljedeći put, pazi, ako ona pitati, onda morate obje zajedno da vojite vremenski prognozu. Može, može. Ja, dogovorile smo to. Se. Barbara, hvala ti puno što si bila deo Mašinog izazova i nadam se se vidimo neki sljedeći put. Vidimo se, hvala ti. Drugari, naša ljubavi je kraj. Dobro, pazi kad ću ti dođem, veka, pa si ti njega naša ljubavi. Koje pesme ima za kraj, ajde, zna. Put me zove, moram poći. Baš mora taj, jel? Pa kaži ti neku, šta je za viđenje prijatno. Dođa vola sve, dođa vola sa mnom. Odlazim, a volim te, ljubavi. E, ovo je to. Jedina na svetu, ne krivi me, ne krivi me. Eto ti. Ej! Bravo, stidim se. Ali ovo bio zaista... Cel put me zove, možda dođe. Evo vidiš gde on izlazi. Pa ne ide žena sad na kao, zove nas na kulturnu emisiju, kao, znaš, ništa sad vozi. To bi bilo sad da žena sedne u auto i vozi ono do Podgorice, znaš. Ne, pa auto ime treba da odvijem ko neki goodbye. Goodbye. Dobro. Ne, hvala vam puno, bili ste mi divni, sjajni, zanimljivi kao i uvek. I uživao sam u vašem društvu, baš kao što ste vi uživali sa mnom u emisiji, jel tako? Bilo nam je divno, jedva čekam da vidim šta će piše sutra na portalu. Da, će da se izvuče. Opet to na portalu, umjesto da se fokusiramo da je emisija Divan Show se zove tako zato što je divna. Mota, ne, meni je bilo super prijatno. Divan dečko. Ja samo jedva čekam da vidim šta ćete da izvučete iz ove emisije iz konteksta i da bude na naslovu. Pa boga mi, kad... Ivana Selakova, imam seksualna pomagala. Da, da, na primjer, da. Ali to si ti. Doći ću kod goce. Ja, ona rekla da me je pozovem u emisiju. Znači, je li tako bilo? Ivan Kurtić, da. Pevo sam... Dušan. Dušan, joj, izvini, molim. Eto, Dušan. Već, evo, prozvala. Dušan Kurtić, šta si ti rekao nešto? Šalju mi, šta su ti da, aha. Nisam ja, to si ti rekao. Da, da, e, sad kao... Zablurovane fotke. El vidiš da si ja. Tu ukanalila ja, i koleginicu ništa. I kolegu? Pa to mi je užas specijalno. I hvala ti što postojiš. Evo, ako budete sljedeći put pitali zbog čega, zbog koga, nije neko nije htio da dođe u emisiju. Ovaj, da se dolazi, njih dvoje neće više sigurno nikad dođu. Ako tebe, neka posla u narednih. Ako tebe došlo, draga, ne mora ništa da se izvlači iz konteksta. Ti sve kažeš jasno, ko dan tu, bilo kakvo dodavanje, mazanje, nema potrebe. Nema blurovanja. Nema ni razloga. Nema blurovanja. Nema blurića. Znaš li koliko bi bilo dosadno da smo ovde sad nešto tako, ja bi znate moj novi projekat izlazi dalje. Da. Niste spomenuli ni kompozitore, tekstopisce, aranžere. Užas. Ali to sve sad, to se sad sve čita ove ispod svake pesme sve već znaju. Šminkere, frizere. Šminkere, frizere, PR-ove. Beauty team, da. To... Da, beauty team, tako da, svita. Tako zvana svita, da. Hvala vam puno. Živo sam i vidimo se ono, kad vam nešto treba. Kad vam trebam, tu sam. Znate. Koliko košta što za bijak? Neke takove da prebacimo, to treba u dvorište. Ima neki metar drva da se nađe. Nekog materijala. Nećemo preterivati. Imam bolesna krsta. Hvala vam puno. Imam ja lek preki. Odjavljujem se, ali ne mogu više da odbijam ove ponude za nove fizikalije. Hvala vam što ste nas gledali. Vidimo se ponovo za 7 dana. Ostanite uz naš program. Prijetno. Jok, nego ćeš celog života o delu.